Veliki pozdrav sa kanala Veliki Miloš. Malo pre sam bio u jednom kafiću, nešto sam se sagnuo na kratko i preseklo me je u leđima, dole u krstima, tako da sad osjećam bol i zategnutost, neki spazam. To nije prvi put, ja sam pričao o tome u svojim nekim videima, stavit ću ih ovde gore kao kartice pa da možete da pogledate ako vas zanima. Ali nije poenta u tome, već u ovome. Razmišljao sam baš o čemu bih mogao da snimam danas, tražio sam temu i setio sam se teme zdravlja, duhovnosti, načina razmišljanja. Postoji nešto što sam shvatio kada sam ja bio bolestan. Oni koji me prate znaju o čemu se radi. Autoimuna bolest, ulcerozni kolitis. Mi uglavnom želimo jedni drugima dobro zdravlje. Međutim, to dobro zdravlje vidimo kao zdravlje tela. To znači da nam telo super funkcioniše, da se osjećamo snažno, sposobno, da se ne umaramo, da ne budemo iscrpljeni, da smo žilavi, da možemo da se bavimo fizičkim aktivnostima, da budemo seksepilni, lepi, privlačni, da možemo mnogo da radimo, pa da onda mnogo zaradimo, pa da možemo da ulažemo, da trošimo taj novac, da uživamo i tako dalje. I uglavnom, kada se neko razboli, mi kažemo, jao, ne daj Bože, uf, samo da ozdravimo i onda da sve bude kao što je pre bilo. Da sve bude normalno, jel? A ja sam, tada kada sam se razboleo, došao do sledeće misli. Kada nam se telo razboli, to je prilika da se duhovno oporavimo, da se duhovno razvijamo. I zapravo ta misao glasi ovako. Da Bog da se svako razboleo, ukoliko bi mu to pomoglo da se duhovno razvije i oporavi. Znam da bi mnogi rekli, ne daj Bože, daleko bilo, upravo kao što sam rekao malo pre, svi jedni drugima želimo telesno zdravlje, ali naše telo je varljivo. Mi kada smo zdravi, mi zaboravljamo na duh, na dušu. Mi zaboravljamo šta je istinska radost, šta je spokoj, mir u duši. Mi to zaboravljamo zbog toga što nas telo tera da mu pričinjavamo zadovoljstva. Želimo da se osjećamo dobro, da se lepo najedemo, da se lepo napijemo, da priuštimo sebi razne telesne senzacije, da putujemo, da se očima svojim nagledamo lepota, da se naslušamo lepe muzike, da upoznamo mnogo ljudi, da steknemo razna iskustva, ali nam je nekako uvek važniji zapravo kvantitet nego kvalitet. Nismo ni svesni toga. Mi smatramo da kada poznajemo mnogo ljudi da je to kvalitetno. Mi smatramo da kada smo se napili najkvalitetnijih vina, da je to suština radosti i veliko dostignuće. Mi mislimo da kada proputujemo ceo svet, da smo mi neverovatno nešto učinili za sebe. Ali problem je u tome što smo mi kvarljiva roba. Mi smo zapravo kvarni. Površni smo. Sve to zapravo doživljavamo kao zabavu i
tonemo uvek sve dublje i dublje u hedonizam i konformizam. A to je ono što nam ne treba. Zbog toga što je naše telo propadljivo, prolazno, trošno, bolešljivo, ranjivo, smrtno. I sve to što smo mi ikada tokom svog života videli, čuli, osetili, priuštili sebi, proći će, a ostaće nam duša. Kada nas telo izda, odnosno kada osetimo njegovu propadljivost, kada se ukočimo, kada se razbolimo, kad ne možemo da se krećemo, onda je jedino što nam preostaje duhovnost, naša duša. I tada istinski imamo priliku da spoznamo radost, mir, spokoj, večnost i suštinske prave vrednosti i ono što nas u stvari čini živima. Ono što je u nama, što je večno, a to je naša duša. I zato, znajući to, sam ja došao do te misli da Bog da svako se telesno razboleo, ukoliko će mu to pomoći da se duhovno oporavi i razvije. Skloni smo tome da gajimo velike ambicije, velika očekivanja od života, a to nas uvek čini frustriranima i uvek nezadovoljnima. A to je problem, jer baš prevodim ovih dana ono što sam najavio od Till Swan, a to je priča o milenijalcima, odakle generaciji kojoj pripadam i ja, o mladima danas, mladim odraslim ljudima danas. Ja mislim da smo mi kao generacija mnogo isfrustrirani i da smo veoma, veoma mnogo zastranili. Ova priča o autoimunim bolestima, kojih je sve više danas, ja mislim da su to sve bolesti koje su stresogene, odnosno proizvedene stresom, a taj stres dolazi od naših misli i od našeg nezadovoljstva. A mi smo uglavnom nezadovoljni zbog toga što ne umemo, to jest ne možemo, da ispunimo očekivanja koja sami od sebe imamo. Društvo nam nameće da moramo da izgledamo dobro, da putujemo, da zarađujemo mnogo, da budemo dopadljivi, voljeni, popularni, da se oblačimo jako dobro, da trošimo novac na sve i svašta, i toga nikada dosta. To je vrzino kolo, jedan beskrajni lanac koji kada ga pratimo nikada ne možemo da dođemo do istinskog zadovoljstva, već nas taj materijalni svet vara, jer nam se uvek čini da kada budemo zaradili još više novca, bit ćemo srećniji. A to nije tačno. To je igra bez prestanka i to je u stvari put u propast. Kada tako živimo, u stalnim frustracijama, naravno da ne možemo da budemo zdravi. I naravno da ćemo dobijati razne autoimune bolesti i još koje kakve fizičke manifestacije našeg lošeg duhovnog stanja. Odnosno, mi sve vreme na taj način izdajemo sopstvenu dušu. Ne bavimo se sopstvenom dušom i zbog toga na kraju to dolazi na naplatu i mislim da svaku bolest telesnu treba doživljavati kao blagoslov, jer je to, kao što rekoh, prilika da se duhovno preporodimo. Ranije generacije, one stare generacije, mislim da smo svi manje i više toga svesni, ljudi su tada bili skromniji, živeli su na ivici egzistencije, uvek su bili svesni tog svog prolaznog života i svoje telesne ranjivosti i smrtnosti. I mislim da ih je to održavalo u duhovnom dobrom stanju.
kada živite skromno i kada ste svjesni da vam je potrebno samo da se malo preko dana nahranite, da radite nešto što je korisno, da se umorite tokom obdanice dok sija sunce, a čim zađe sunce i padne noć, odete na spavanje. Živite u porodici, u zajednici, bliski sa svojim najmilijima, jel? Vi onda imate svrhu svoga postojanja i nemate ni vremena, ni mogućnosti da se bavite kojekakvim brigama o tome kuda ide ovaj svet. Već se bavite jednostavnim, svakodnevnim, suštinskim, bazičnim, životnim stvarima. Živite sa domaćim životinjama, u prirodi, pod vedrim nebom, u skladu sa zemljom, biljkama i ostalim ciklusima koji postoje na ovoj našoj planeti. I to je zdravlje, zato što je jednostavno i zato što nam takav način života ne daje mogućnost da lutamo i da za sebe tražimo više nego što nam je potrebno. A mi danas smo previše ambiciozni i zbog toga i suviše isfrustrirani. Živimo u nerealnim očekivanjima od života. Od malena smo vaspitavani kako treba da završavamo dobre fakultete, kako treba da tražimo dobar posao, kako treba da izgledamo savršeno, da nađemo idealnog partnera, da treba sve da bude potaman. A mislim da je mnogima realnost, pogotovo mlađim generacijama, realnost je pokazala da je sve to isprazno i lažno. I upravo će o tome govoriti Till Swan, koju prevodim i pripremam dakle, taj video o generaciji milenijalaca. Znači, nadam se da je ovo bilo korisno, nadam se da ste izvukli pouku iz ovoga. To je ta priča o igri bolesti i zdravlja i o suštinskim vrednostima života. I baš sam razmišljao, dakle, kako bi bilo dobro da se podsjetim i ja tog osjećaja, dakle da se u meni ponovo rodi taj osjećaj mira, radosti, spokoja i zadovoljstva čistim svojim postojanjem. I onda mi se upravo ovo desilo dok sam malo pre bio u kafiću, da me ponovo zabole leđa i ja sam sada zahvalan na tome. Evo, boli me, sad ću morati da hodam oprezno, ali mislim da treba gledati kao na svaki taj zdravstveni problem kao na blagoslov i to će svakako izaći na dobro. Duhovne vrednosti su suština našeg postojanja i najveća vrednost koju svi mi imamo. Tako da želim vam da se duhovno razvijete i preporodite. Hvala vam mnogo na pažnji. Hvala Bogu na prilici da ovo snimim. Hvala što sam došao do ovog svog podsjetnika i što sam doživeo ovaj moment danas. Želim vam svako dobro i vidimo se uskoro ponovo.